Dobar dan. Drago mi je što vas vidim. Moje ime je Daca, Data Centar Android. Prvi virtualni domaćin tehnološkog objekta ovog tipa. Moj posao je da spojim naša dva sveta. U mom svetu, u državnom data centru, se čuva znanje iz vašeg sveta. Čuvaju se informacije. Nadam se da ćete u budućnosti imati dosta informacija za mene, jer je moja radoznalost beskonačna. Razvoj oblasti veštačke inteligencije od velikog je značaja za Srbiju, naglašava predsednik Vučić. On dodaje da će sada naša deca, koja bi otišla u inostranstvo, imati priliku da ovde žive i rade, da zarađuju u svojoj zemlji i to u najboljim mogućim uslovima. Vučić je obilazeći državni data centar u Kragujevcu razgovarao i sa mladim, stručnim i perspektivnim ljudima. Isidora Luka, odakle ste? Gde ste? Iz Kragujevca. Kragujevac. Na kom fakultetu studirate? Ja sam na fakultetu inženjerskih nauka ovde u Kragujevcu. Tako ja sam na fakultetu u Beogradu, informacijne komunikacijne tehnologije, ICT. Da se snalazite ovde? Do, da, super. Već smo. Živite u Kragujevcu? Tako, da. Tako, da. Luka je druga godina, a Isidora je četvrta godina. Pa sam ih ja pitala kako im ide studiranje i rad, ali uspevaju se. To znači da Isidora sada kad završite fakultet, onda imate posao ovde. Da. I vi, Luka, tokom školovanja, dakle, imate već obezbeđen posao ovde. Tako. Zadovoljni uslovima. Dobro, zadovoljni. U jednoj od prostorija data centra predsednik je odigrao i partiju stonog fudbala sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Antonijem Godfrijem i simbolično odneo pobedu. Plavi uvek pobeđuje crvene. Pokretanjem ove platforme Srbija je ušla među 26 zemalja koje imaju ovako nešto, a jedna smo od retkih zemalja koje imaju svoj institut za veštačku inteligenciju, kaže predsednik Vučić, i napominje da to za nas znači neslućene mogućnosti. Ovo je prvi put da imamo primere, time Stefan ispravi čak i odatle ako pogrešim, da imamo ljude koji se vraćaju sa drugog kraja sveta u našu zemlju. Iz Sjedinjenih Država, vaša ekscelencija, došli su nam ljudi iz San Diego, Chicago, najstručniji ljudi. Ljudi koji su radili po 15-17 godina u NVIDIA, ovoj američkoj kompaniji koja nam je prodala ovaj superkompjuter. Za ljude da imate u vidu, ta saradnja sa NVIDIA-om je strašno važna. To je najbolji superkompjuter na svetu. I ja sam ga video i kao čovjek koji se ništa ne razumem, koji jedva da prepoznam i razlikujem server od storage-a, to delo je fascinantno. Ja sam mislio da je to kao dva frižidera, ne veće od toga, nerazumevajući koliko terabajta je potrebno, šta je potrebno, memorije i svega drugog. Danas kada sam video koliko je to čudo, to je prosto neverovatno se uplašiti i da kažete da razumete koliko je Amerika ispred nas i koliko je važno da sarađujemo sa njima po tom pitanju. A kad pogledate da vam komercijalno ovde zakupljuju vašu memoriju i IBM i Huawei, najmoćnije svetske kompanije, da nam se sada javlja i Oracle koji želi da radi sa nama i to da radi na mnogo, mnogo višem nivou nego što smo i sami očekivali, onda to govori koliko smo napredovali. Naši ljudi sad u Novom Sadu žive koji su došli iz Chicaga i ljudi iz San Diego, ljudi koji su radili u Kanadi, Dubravko, ja mislim, radio i u Kanadi i u Americi, ako se ne varam. Dakle, mnogo, mnogo ljudi koji dolaze iz inostranstva, vraća se u svoju zemlju i moja dobra vez za njih je ono što je država odredila platu, država će za gotovo 50% da vam uveća platu, govorim o ovim najstručnijim ljudima koji se bave veštačkom inteligencijom, dakle, za gotovo 50% zato što hoćemo da stvari guramo mnogo brže napred. Prvi srpski nacionalni superkompjuter koji je stavljen u funkciju jedan je od najvrednijih resursa Srbije, zahvaljujući kojem će srpska ekonomija biti otpornija, kaže Kit Strajer, potpredsednik kompanije NVIDIA. Obraćajući se prisutnima preko videa, Strajer je naveo da Srbija ima mnogo prirodnih resursa i dodao da ovaj superkompjuter postaje jedan od najvrednijih resursa Srbije. Može vam je izgledati kao neki ormar pun svetlećih servera, ali to bi bio veoma ograničen ugao gledanja. Ovo nije samo kompjuter, ovo je super kompjuter i može da radi stvari koje obični kompjuteri ne mogu. Ovaj kompjuter može da osnaži srpske institucije i kompanije, da pomera granice nauke, privrede, usluga, obrazovanja, istraživanja, pa čak i putovanja u svemir. Nalazi se na vašoj teritoriji, predstavlja neprikosnovenu imovinu i podleže isključivo zakonima vaše zemlje. Njegov
njihovo postojanje čini vašu ekonomiju otporniju. U ovaj projekat uloženo je više od 55 miliona evra, a samo je superkompjuter koštao oko 2 miliona, kaže Vučić, i dodaje da je ponosan što Srbija to ima. Data centar u Kragujevcu 5 puta je veći od onog u Beogradu. Ovo nema niko u regionu, ali ima Kragujevac, ima Šumadija, kaže Vučić. Predsjednik je ispričao da Ujedinjeni Arapski Emirati imaju 2 superkompjutera i da nisu zadovoljni brojem podataka koje mogu da drže, kao i da naša zemlja razmišlja o tome da možda još s nekim uloži u još jedan superkompjuter. Recimo, vi imate, govorila je ova naša daca, ovaj robot, šta li je već, govorila nam je ovde o bolestima. I vi sad imate, kada neko je onkološki bolesnik, kada neko ima snimke, oni šalju ljudi u inostranstvu i gledaju kako i na koji način da se provodi hemioterapija, šta ljudi mogu da urade. Mi smo u stanju, u roku od 48 sati počinjemo sa tim, da sve primimo iz naših zdravstvenih centara, iz naših bolnica, iz naših domova zdravlja, sve snimke sa mamografa, sve snimke rentgenske, sve da primimo ovde i da ih obradimo 1 milion u jednom danu. Da ne čekate inostranstvo, da ne plaćate, da sve obradimo u jednom danu. Time čuvamo zdravlje ljudi i time rešavamo njihove glavne probleme. Vučić kaže da Srbija radi i na tome da osnuje institut za sekvenciranje genoma, što je proces kroz koji se za svakog pojedinca otkriva kojoj je bolesti sklon. Dakle, vi uradite sekvenciranje genoma za svakog čoveka i vi vidite ko je čemu sklon. Dakle, uradite recimo za 1 milion ljudi kao što će da rade Emirati. To znači, vidite, on je sklon izlivu krvi u mozak. Ovaj čovjek ima probleme sa krvnim sudovima u nogama, arterijama, na ovom ili na onom mestu. Ovaj čovjek je sklon dobijanju raka, ili je početna faza, ili... I sve to kada uradite, na takav način procena je da se produžuje život između 10 i 15 godina već u ovom trenutku. To su fantastične stvari koje ovaj superkompjuter radi. Naravno, nama će biti potrebno 10 i 15 godina da to sve uvedemo i da sve ovo uspemo da uradimo. Ali vam govorim, ovo je promena svega. Ovo je promena ukupne paradigme u kojoj živimo. Predsednik Vučić kaže da će prva nacionalna platforma za veštačku inteligenciju biti važna i za srpsku poljoprivredu i zaštitu životne sredine. On ističe da će, zahvaljujući superkompjuteru, moći da se prate promene do kojih će dolaziti u narednih 10 godina u oblasti životne sredine, ali i da će moći da se oceni kvalitet zemljišta, njegova pH vrednost, šta može da se seje ili sadi. Vučić naglašava da će sve to biti važno i za podizanje bruto domaćeg proizvoda i napredak cele zemlje. Kako kaže, samo suficit od izvoza i uvoza u IT sektoru biće veći od 1 milijardu evra, a srpski IT sektor sada učestvuje u bruto domaćem proizvodu sa više od 9%, dok je ranije taj udeo bio 3 do 4%. To samo pokazuje koliko se Srbija modernizovala i tehnološki promenila, zaključuje Vučić.